haos u zadruzi, Dalila besna. Izgubila kontrolu, pa počela da baca Filipove stvari u jezero. Dalila Dragojević i Filip Car su se vratili u izolaciju, pa nastavili koškanje i peckanje, a Filip joj je predložio da krenu na jedno mesto, gde bi mogli biti sami, što je oboma potrebno. Kako ga je ona ignorisala, car je prišao njenom krevetu i izvukao je iz istog, hoćeš da ideš sa mnom na jedno mesto, samo da ti pokažem nešto. Dalila, Daki. Dakice, znam da me čuješ, tepao joj je car, pa prišao njenom krevetu. Neću pričati sa tobom, ima da crkneš, rekla je Dalila. Jao, ti bi na duasteriske progovorila sa mnom. Ako nećeš ti, ja ću sam ići, odlučio je Filip. Ej, juče sam ti napisao ovo i hteo sam ti dati, dao joj je Filip papirić. Jao, slatko, oduševila se ona. Hajde da popričamo, dok svi spavaju, bio je uporan car. Zatim su uzeli jedno drugom stvari, a Dalila se počela ponašati kao Maja Marinković, te je pretila bacanjem ličnih stvari u jezero. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.